sebirim jer malo bre. Čupim dok se... Evo, ponovo male priče Bošnjaka u Halilbeji. Ama, ona je udata u Izmir, rekne. A, eto, sama si rekla, ona je udata u Izmir. He, tamo. Fata Dragnjić. Glavnić. Od Glavnića sam. Glavnić. Babo mi odovne. A, majka mi od Plemića. A ti si rođena u Halilbeji? Ovdje sam se ja rodila. Jel bio težak život kad si ti bila malehna? Ko? Jel bilo teško? Kad si bila malehna, jesi morala puno raditi? Radila sam, džar, mama u mene je kalča mi izašla, pa nisam mogla prekrati, ama u Metev sam išla dolazila, Ana bi mi rekla, avlio, meti pa onda iđi. Pa bi sam tako išla u Metev pa dolazila. Pa onda, ne, malo uzrasla, izašla iz Metefa, ja počela, ina Ana mi kaže, ja Ani mi, haj iđi hodaj. Ana bi me očila hodala, a ja bi pitu rasukala, pocat ispekla, Ana bi mi došla. A što bi joj drago bilo, da jede pite. Pa onda babo mi je to, hajvana puno zimo. Pa onda damove uradio. Pa onda eto mi čobanima jemeka radili puno jeba, pita, dolme. Šta smo ono još radili? Ha, krtolje su mesom podsać. Pa onda dolme podsać. Neće iz u tenđeru da se peče, neće. Ila podsać hoće i da jedu. Ja. Tako smo teglili mi. Pa onda se ja kažem, a dojadili ste mi više, ja ću se udat. Meni ne treba više ovi posao, neka mi jedan jeb donese, meni je dosad, dojadilo mi. Pa radi, on je tri puta jajek radi. Pa svijet udijeli, a ja doma šedi. A nama nema para. Sve dijeli. Sira radi, dijeli. Urde radi, dijeli. Sve izme. Kada i zaurat smo bili. Pa onda jenga mi došla, ja malo, on je donsek izašao dajno. Pa onda i ona i ja radili, pa nam Ana arjersala mutvake. Tri dana ti, tri dana ona, tri dana druga mi sestra. Pa smo tako, Ana bi mi sve šedila i ino je radila svakome. Ana bi mi šedila, pa onda bi se digla baza, aj digni se. Do deset bi radili tri pite. Do deset? Do deset uradili bi pite. Ranije se diži, jeb kuaj. Pišija? Pišija rani, pa čobanima dalje dava jemeka. Pa onda dolazuju se izvana da je hajvana uzimaju, babo mi došao. Hitro, metite sopro, eto mu zafira. Sanči, pa je ovdje me riješio malo. Aj, aj sad. Samo se jelo, jel de? Sve jelo. Samo se jelo i kuhalo. Sve jeli, kuhalo. Mi a čamašila hajine? A hajine na rukama mi prali, oni prali, a ja bi mene jemeke im kuhala. Mm-hmm. Sestra mi ima jedna u Izmir i ona i jenga mi. Mm-hmm. Pa jese onda udala mlada? Jesi odšla? A jok ona 29 godina bilo kad sam se udala. Ti si dali udata radi. Ne daju, ili radit ćeš. Jok, a mana mi se sestra mene prije tri godine udala. Boga mi ja ću se kažem udat, dojadili ste mi više. Zar nije? I kako je bilo kod čojka? Udala će, šta sam goć radila, nema niko doma. A jedan patliđan da skuham, kažem ništa, ja se naučila, 3 kile kuham jemeka. Pa šta ću radi jemeka, pa ne mogu da jedem, pa prospi. Pa ja. Alanka. Nije nam bilo, pošto sam se ja udala, nije mi bilo u čeka, svak jer mi je bio če. I sada ajne. E, babo mi uzao kuću i ja šedla sada dala mu tajtu. On mi uradio, sada u nove sam kuće prešla. Ja prešla treći dan, mi umro čekim ja. Eto, tako. Sada od sina teglim. Sad od sina? A, on još tu rođu jama. Išala u jatarastu. A jel tebi pričala nana ili dedo, iko o Bosni? Jesu još šta pričali? O, nisam ja niha viđala. Nisi viđala, a, jel babu pričali su? Majke mi je nena bila i dedo. Dedo mi je Bošnjak bio, nena mi Giritlija bila. Ja sam puno smo niha šedili fina. A jesu li šta o Bosni pričali? Jel vam iko pričao o Bosni? Jo. Ništa? Ništa, prije nije bilo Bosna.
Nego kako? A okren ste došli od Bosne. Tamo. Nema ništa. Şimdi i üçüncü kuşaklar, dördüncü kuşaklar arıyor. Sada vidi iđu dolazu. Serbest sada, onda herhalde nije bilo. Turne nečar traži sada. Ja. Vidi. A bil vola da ideš i ti u Bosnu? Da odeš u Bosnu? Bi vola. Bi vola. Odat, zar nije to? Evo, kako si ti došla da odaš i mi bi došla? Ona je govorila da njih malinika dolazi u Bosnu. Kad su kod varmuš. Gdje bi da abim gdje. Ček mi je fakir bio, ja sam puno tegnila. Sada ne vidiš da ona. Puno sam tegnila. Sada od sina tegnim. Šta ću? Allah mi vjeri. Ama imam i dvije djevojke ko Saraj. Kaže jedna